I zdravo svima, ja sam Dule i danas ću da vam pokažem da li se instalira brže desetka ili jedanaestica. Što se tiče desetke, ovde sve imamo spremno, tako da timer na telefonu mi je spreman i svakako ćemo isti uključiti. E sada ovde ići ćemo na clock na telefonu i kada pokrenem instalaciju ovde ćemo da kliknemo da vidimo za koje vreme će da se instalira desetka. E sada što se tiče jedanaestice, komentarisat ćemo nakon toga kada budemo dobili vreme i za jedanaesticu. Tako da sačekat ćemo da se kompletna instalacija završi, tačnije vreme će biti zaustavljeno kada se pojavi desktop. Kao što možete da vidite, znači proteklo vreme koje smo čekali, koliko sam ja, barem kod mene, merio je 5 minuta i 55 sekundi, nepunih 55 sekundi, ali hajde da kažemo 55 sekundi. Znači 5 minuta i 55 sekundi. Dobro, sada ćemo ovdje da uzmemo i da zapišemo, znači Windows 10, 5 minuta i 50 sekundi. Za Windows 11, inače što se tiče desetke, u pitanju je 21H1, po pitanju same verzije je 64 bita. Sada ćemo ovo da zatvorimo i sada ćemo da se vratimo ovde da pokrenemo instalaciju 11. Inače što se tiče 11, da naglasim, ovo je prva verzija Windows 11 što je izašla. E sada ovde uzet ćemo, pokrenut ćemo štopericu i vidjet ćemo za koje vreme će da se instalira Windows 11. Sada moje očekivanja su da bi trebalo Windows 11 makar za pola minuta minimuma da bude brži u odnosu na desetku, ali vidjet ćemo. Kao što možete da vidite, vreme instalacije 11 zapravo omašio sam oko 6,5 sekundi u proceni. 5 minuta i 26 sekundi brže je instalacija 11 u odnosu na desetku, što je prilično, ali prilično dobar rezultat. Znači nije, da tako kažem, uopšte da nije, da nema razlike. Da, ovde što se tiče 11, znači ovo je prva 11 koja je izašla, znači ovo je ono što je bila Leak Edition, kako se već ona 11 zove, znači prva verzija koja je izašla. Sada ću da vam čisto pokažem, znači idemo About, čisto da vidimo koji je sistem u pitanju. Evo ovde koji build, kao što možete da vidite, znači dobili smo rezultat razlike nekih koliko, otprilike 24 sekunde. Kod mene na virtualnoj mašini, sada na fizičkoj, da li bi bilo sporije ili brže. Znači nemam sada slobodan SSD, tako da ne mogu jednostavno to da probam, ostaćete uskraćeni za to. Tako da vi napišite dole ispod klipa za koje vreme je kod vas, pa da vidimo koje je imao najbolje vreme. Inače koristio sam instalaciju na NVMe SSD-u. Sada što se tiče samog kontrolera, znači ovde smo dodali, kada idem u settings i ovde imamo na storage, znači kontroler je bio SATA, što znači da će on automatski da koristi maksimalnu brzinu 500x500, znači za read i write i nema boga preko toga. Znači to može u task manageru da se provere, ko hoće da veruje hoće, ko neće ne mora, ne mogu se raspravljati. Znači što se tiče drugog kontrolera, znači NVMe, ovde bi se izvukle maksimalne brzine, znači u principu od 5 do 7 u prosjeku puta su veće brzine, znači nije svakako moglo da mi radi da se doda drive, nije tako napisan software, tako da može da se doda samo disk i ne znači mi ništa pošto ja instaliram preko diska. Znači povlači sa diska pa instalira na NVMe, da tako kažem, disk. To bi bilo to što se tiče ovog klipa, hvala vam što ste gledali i vidimo se.